I da ste bre ljudi, fucking se nešto mnogo dobro dogodilo. Znači fucking juče kranča sam dobio legendarno, vidjet će ti koju. Ko nema Supreme Nexus i nema. Kesić nema brate, gledajte. Ovu kartu sam dobio u lediče, u ovoj, crown chest. Ovo je ne, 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 ro, va, t, n, o. I novi update, ljudi. Znači, novi update, nove kartice. Nova arena, vidite elektrovele, tu su dobija Zepijes, evo, ovo mogu ja dobijem Huntera, ovo mogu Ledge često, ne, ovo mogu, ne mogu, to je Zepijes, ja najviše tu kartu sa sad volim, i dobili su nove često, vidite, Lighting često, ovo je kao, običan ovaj često, ovo je Forte često, glup, ja znam. Onda ovaj King's chest, legendary King's chest, ovdje se, onda se dobio legendarno, 1, 2, 4, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, samo možda malo jači Super Magical chest, od toga, ne, 126, ovo ima, 4, 5, ovdje nije zakantirana legendarno, ovamo jesu, evo mi smo učitelj plan, Serbian Hunters, ja ću malo zvuk. Idemo u fucking bal. Moram da povidim ovo. Evo ovakav neke gore. The log. Ne znam da bacim. Ju, ljudi, brzo se vratim u bal. Zovem the log. Kako si izjebao? Dobro, nećete. Tako ću možda reći. Shit. Ima... Ajde, znaš da, znači... Eto. Ko je to? Šta? Kako, ljudi? Biga, tako je! Mički smo skinuli. Ne sreći. Ko je čiter? Gledaj ću izdržati pulce, znači. Joj, joj! Nemojte mi zamerati. Kašu vam tim, brato. 39 se da, jo? To je najbolje proti Mega Knight-a. Nećemo ovako, jel? Uš, ja vrlajem što volim taj. Ovo je sad. Skidili smo da ovdje. Ili nisam. Ili jasno, ili jasno. Tako, ljudi, vodimo sa fucking 1-0. Prvi put u klipu. Vodimo neka 0. E, ovo je zeznuto. Dobro, nije baš sad. E, sad više. O, ne. Sada ako zadržimo 1-0, bit će dobro. O, teško. Ne. Da, ljudi, mi bar se ne vjerujemo. To, ali nam slušio. Kako ne, eto, vidite. Kako oni ne mogu biti. Sada da napravim kukuću. Sada ću mu staviti Mega Knight-a sviću da vidim. Dobit ćemo svi ovo. Piti! Ne, udarat će! Dobro. Kako uve? Thank you.
mega necesitamo. Sad ćemo da primu ni puš sa kojim sam razbio tower. Stavim prisaž video log. Trpaj, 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 trpaj! Trpaj! Idemo! Paki smo uspili nešto da uradimo. A, ide nam se, treći tower. Da, gotov sam si ono. Dobro je, barz. Ili nismo? Da, jesu. Tako je. A, vodili smo. Dobro, ajde, malo me on povijem. Bili, ajde samo... Idemo da igramo. Znači, idemo da igramo. No, jebao. I ti dana sam snimio video. Ne vremena, bole me glava. Opet sam uvijek sam vremena bole. E, dosta levela su neki četiri. Zato nemam, neću se levelamo. Pa da, čip. Sad to vidim što mi gleda. Eto ga! Čiter! Idi brzo nešto, ljudi, brzo! Stavi! Pa vidite kako čiter! Koji čiter je ovak? Sve mi je eksekutni! Razbi! Sad se može sajnje pokusiti ovo stavljeno. A koji mi je ovak da igram? Kaj što ovak? Evo! Uništio mi. Evo ti ga moj povrata. Kakvoj čiter! Ok, posle ovog meča idem, ali ne mogu. Stavi ja neke govnare. Ujebem li ti, ali ko kurče. Dobro, razbit ćemo prvi tabor, ako mi ne razbijemo prvi tabor. Ništa, vidi, izgubili smo ovo noć. I sad ću ja klonim. Dobro, ništa. Pa vidi, još to! Nećeš! Čiteru! Ajde mali, ajde mali! Da! Ovo, najkoj! Htio sam se šest. Ćao! Ne možeš!